16:46, pratite program televizije Zona Plus. Pričamo dalje o nekim lepim dešavanjima, a za sve su to krivi, pod navodnicima, naravno, maturanti gimnazije Bora Stanković iz Niša. Jedan od njih, ili idejni vođa, tvorac ove ideje, Mihajlo Mitić, danas sa nama. Dobroveče, dobrodošao. A sa nama i drugarica, takođe je gimnazija Bora Stanković. Ne, ja sam iz Praveniške gimnazije Stevan Sremac. Dobro, ali ista zgrada. Dakle, Stevan Sremac i Bora Stanković, Tara Milovankić. Pa, dobrodošla i ti. Ono što jeste povod za gostovanje je kako to udruženi maturanti i uopšte đaci ove dve škole uz podršku svojih drugara iz umetničke škole uspevaju da oplemene jedan lep prostor, da zasade drveće i da tu oslikaju neke murale. I kako je to ispalo ovih dana? Tako je, kao što ste rekli, prostor jeste lepo, ali posle naše akcije. Šta smo mi to radili? U utorak ove nedelje, zajedno sa drugarima iz Prve Niške gimnazije Stevan Sremac i iz umetničke škole iz Komšiluka, smo oslikali neke zidove u dvorištu u našoj školi i zasadili smo 8 tuja, simbolično po jednu za svaki razred iz ove dve niške škole. Mi smo to radili svi zajedno, naravno, negde u međusmeni. I eto, na taj način smo pokušali da doprinesemo izgledu našeg školskog dvorišta, ali smo i mnogo više doprineli saradnji između ove dve ili tri škole, ali i između njihovih učenika, odnosno nas samih. Dobro. Tara, predlog je bio, došao iz škole Bora Stanković, iz gimnazije, i to su parlamentarci. Većali o tome ili nisu, ili ste rekli da može? Pa mi smo na poziv volontera i zapravo aktivista iz škole, zapravo iz gimnazije Bore Stanković, naravno prihvatili poziv i došli da pomognemo i zajedničkim snagama sprovedemo ceo taj projekat. Ono što je interesantno jeste da ovo nije jedini projekat koji smo mi radili zajedno. Neposredno pre ovog projekta koji nosi naziv Šta nam teško, sproveli smo jednu akciju pod nazivom Sremac i Bora dva ista stvora. To je dakle akcija koju smo sproveli u okviru projekta Aktivni 2, koji je ove godine zapravo bio nastavak projekta Aktivni 1, koje je finansiralo Ministarstvo za omladinu i sport. I zapravo nosilac projekta je organizacija Klub za osnaživanje mladih 018. Poznatije kao KOM 018. Mi smo dakle tu negde još septembra krenuli da većamo o nekim problemima na koje nailazimo i mi kao učenici Sremca i oni kao učenici Bore. Došli smo negde do zaključaka da je možda taj glavni problem tog rivalstva, da kažemo, koje je prisutno, to što ne umemo možda da se družimo toliko dobro. Mi smo želeli da je to možda kroz parlamente naših škola sprovedemo neku akciju koja će se zapravo gledati u renoviranju nekog dela škole koji bi bio neki naš zajednički prostor gde bismo mi mogli da eto možda radimo na nekim novim projektima. Mi smo dakle u okviru projekta, pošto smo udružili budžet, imali smo malo veće mogućnosti, sredili smo malu salu za fizičko koja sada više nije samo mala sala za fizičko, doneli smo neke stolove, stolice kako bi to bio prostor i za sastanke. Tako da eto, to je još jedan projekat koji smo radili zajedno. Nadamo se da će to negde biti motivacija, inspiracija za sve nas da nastavimo da radimo zajedno i sarađujemo. Kada pričamo o tom rivalstvu, šta to tačno znači? Četiri gimnazije u Nišu, pa se zna da ovi su iz Grobarske, ovo je Bora, ovo je Sremac, 9. maj i tako dalje. Kako je to rivalstvo? Vi ste u istim učionicama, u istoj zgradi. Da, dišemo isti vazduh čak. Samo nemojte da nas pitate koja je gimnazija bolja. Dobro. Zato što... Svetozar Marković, što se meniš? Okej. Baš i ne delimo mišljenja, ali okej. Da, mi dišemo isti vazduh, pišemo po... Odnosno na istim klupama, nećemo po klupama da pišemo. Zašto to rivalstvo nastaje je vrlo lepo pitanje i sigurno je mnogo teško dati odgovor na isto.
ali eto, sigurno proizilazi iz mnogih takmičenja na kojima učestvujemo i mi, ali i ostali gimnazijalci iz Niša. Tako da, eto, mislim da je to neka, neki razlog zbog tog rivalstva. I sad ovako udruženi, u stvari, možete mnogo. Tako je. Dobro, verovatno su se i neke prethodne generacije tako udruživale. Pa ste vi sad, eto, najstarija generacija u školi, pa to udruživanje, ali negde sada se vidi, reći ćete ono jednom, to su naše tuje i tako dalje, a ne znam šta će raditi neke buduće generacije i šta bi oni onda mogli još da urade tamo, da srede, da taj prostor izgleda mnogo bolje. Jel imate neku ideju šta je tu? Tu ima prostora za razne događaje, za razne akcije, samo možda mi kao iskusniji moramo da ih podstaknemo da oni dođu do nekih novih ideja i da oni nešto novo urade. Naravno, ako rade isto što i mi, i za to ima prostora, zato što je u dvorištu naše škole, naših škola, dosta divlje iscrtanih površina, ima dosta površina, dosta zemljišta gde drveće nije zasađeno, tako da čak i ako rade ovo isto, apsolutno ima mesta iza njih. A ja verujem da će biti mnogo originalnijih ideja. Jel planirate nešto do kraja, do maja još nešto da uradite dok ste još u školi? Pa, nadamo se da ćemo stići da sprovedemo još neke projekte. Trenutno nemamo još uvek ništa konkretno u planu, s obzirom na to da još uvek privodimo kraju sve te radove što se tiče ova dva projekta. Za vaše pitanje na temu rivalstva, mislim da je to nešto što smo negde nasledili od ranih generacija. Tako da je možda malo i nezgodno da mi odgovaramo na to pitanje. Ne znamo tačno odakle je to počelo i kako. Ono što znamo je da želimo da radimo na tome da i za naše generacije sada i pogotovo za one koje će tek doći, negde napravimo prostor za tu novu međuškolsku saradnju i druženje. Dobro, to je jako lepo. Kada pričamo o parlamentarcima iz gimnazije Bora Stanković, dakle, vi jeste članovi tih parlamentarnih udruženja, mreža, kako se to već tačno, odbora? Učeničkih parlamenata. Da. Da. Pa, ja sam bivši predsjednik našeg parlamenta i sada bih se predstavio kao predstavnik možda učenika naše škole, a ne predstavnik učeničkog parlamenta, zato što se, bar u našoj školi, nažalost, on koristi kao moć, a ne kao prostor za demokratsko delovanje i prostor za učenje demokratije. Tako da možda bi Tara mogla više o tome da priča. Ja nisam predsjednica našeg parlamenta, ja sam, dakle, deo tog parlamenta. Mogu da kažem da svake godine imamo plan i program, neki po kome radimo, dakle, trudimo se da obeležimo neke međunarodne dane u školi, nekim akcijama, prezentacijama itd. Na tim akcijama rade kako učenici, tako i kolektivi zapravo, kolektiv, dakle, naše gimnazije, ja sad pričam baš za moju gimnaziju, odnosno svoju. Imali smo do sada dosta lepih akcija, skupljali smo neka novčana sredstva za, pošto s obzirom na to da su bili praznici, pa smo eto želili da nekima to i ulepšamo na taj način. Također smo pakovali neke paketiće, nosili ih u škole, u osnovne škole, tako da smo se eto na taj način trudili da nekim zajedničkim snagama, opet kažem, doprinesemo zajednici. I kakvi su vam planovi? To čuli smo, koliko stignete, još nešto će se realizovati. Biće nečega sigurno. Dobro, ajde. Van parlamentarno, je li tako? Tako je. Pa, čak učenički parlament nije ni mnogo potreban za realizovanje ovakvih akcija, zato što vidite, mi kao neformalna grupa, kao skup učenika smo mogli da uradimo čak i više nego ceo parlament, tako da je moguće da članovi, da učenici koji nisu članovi parlamenta urade nešto ovako. Dobro, svako vama čast za ovo što ste sada uradili. Hvala puno. Sve u cilju pročišćenja vazduha u Nišu, pa eto, osam tuje, tako? Tako je, osam tuje, bit će ih još. Dobro. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala vama. Hvala vama. Nastavljamo sa emisijom.